I gde ste ljudi? Sa vama danas Vanja Miladinov i danas ćemo igrati igricu I Wanna Win. I krećemo. I u ovoj igrici se radi o tome da pokupite sve pehare, a svaki nivo je teži od drugog. U ovom treba samo da kliknete na pehar, u ovom treba da uzmete čekić i da razbijete ovo staklo da biste mogli da pokupite pehar. U ovom treba da pucate na taj pehar i on će onda početi da se pomera i trebate da ga ispucate i onda možete da pokupite pehar. Idemo dalje. Ovde treba da sastavite sliku sa peharom. To već nije mnogo lako. To nije baš lako. E, ovo sam dobro sklopio. Onda ide ovo. Ovo, onda ovaj deo. Ovaj deo. I ovaj deo. E, uspo sam. Evo, vidite. Sad idemo sledeće. O, ovde treba da pucam. Sve da pokupim. Znam da kažem, sad sam snimam, pa je zato malo teže. Ovde treba da bombardujem. Promašio sam. E, uspao sam. Treba ponovo. Sad je gore. E, dobro. Ajde opet. Ajde, brzo gađe. To, evo ga. Tako, idemo sledeći. Ovde trči. Moram brzo. Izvinjavam se, sad ću da nosim. Ovo trči. Ovo moram brzo. E, uspijem da ga ulovim. Šta ovde treba? Trebam ključ da odvedem. Ne, čekajte. Izvinjavam se, evo. Nosim ovo. E, ovako. A, treba da sprovedem ključ do... ovog. Evo, sprovodim ga. Vidite, ovaj zeleni ključić. Treba da ga do ovde dovedem. E, tako. I pokupim. Sad, ovo. Uspo sam, treba brzo da, za brzinu, e ovde, treba da odbijem, ovo mi je zabavno. Volim ovakve igrice. Pa je, ajde bre, požuri. O, treba da mi pogodi ovo. Brzo, dobro. Ajde. Ovo će malo da traje duže, nego što sam mislio. Ajde, razbij ga. Ne. Dobre. Je, pre. Izvinjavam se, ljudi. To. Evo ga. Ne. Šta treba? Bombe da eksplodiraju. A u određeno vreme. To. To. Oj. O. Evo. Ovde treba da upucam ključ. A ovo nije lako. To je jedan. Evo ga drugi. I sad da sačekam. Evo ga. A, promašio sam. Ovo je teško. A, treba jedan da ubacim ključ. Prokleti ključ jedan. To! To!
To ljudi. Ljudovi, kako kaže Serbijan. Aj, izvinjavam se. To, evo. E, super. Ne, ovo i ovo, ja mislim. Nije. E, ovo i ovo. Ovo i ovo. Ovo i ovo. Ne, ovo i ovo. I ovo i ovo. E, evo, uspeli smo i sad zakupimo. E, sad sledeće. U, što ovdje treba? Ovo treba da pucam. To, evo. Ovo je bilo lako. Šta treba da uradim? Treba da povežem ove. Šta uopšte treba? Ovo ljudi moji, nemam pojma šta treba. Ovdje nemam pojma šta treba da radim. A, razumem, treba ovdje da ovo spojim po tri, ovdje blizu ovog da bi razbilo. Evo. E sad, idem, čekajte, ovdje treba ovako da prelazim. A, znam, treba ovako sa mišem, s ovom strelicom da idem po ovome i da pazim da ne spadne. Joj. Izvinjam se, zaboravio sam da pritisnem ovo. I sad idem polako. Ovamo. Novu. Ne! Ponovo. Ovo je zeznato. Ovde. Ovde, aj! Šta je pešim, čo? Snimam. Izvinjam se. Došao mi je to deka, nema veze. Ne uspjela mi baš nešto. Nema veze. Ajde, uspjet ćemo. To! Evo ga, uspjela sam. Idemo sljedeće. A treba da zapamtim redoslijed. Ovaj. To, zapamtio sam. E, tako. Što ovdje treba? A ovdje treba da napravim da svi budu jednaki. To ću ovako. Evo. Ovdje. Ovo. Ovo. Onda ovo, ja mislim. Ovo. I ovo. Uspio sam. Evo. Sad šta ovdje treba? Mislim da znam šta treba. To, ovo tu. Ovo tu. Sad tu. Ne može meni ne reći. Ovo vratim tu. Ovo tu. Ovo ide tu i evo ga. To. Eju, šta sad treba? Nisam ovo davno igrao, bio sam ovo igrao. A, treba ovome da dam šah. Nećeš. Ne, evo, dao sam u šah. Izvinjam se što sam se malo učutao. Sad, vreme je da nastavimo. O, ovo mi pokazuje gdje je, znači ovam. Ovde, možda ovde. Ovde.
tu. Ne, tu, ovdje. Nije, pa gdje je? A tu je. Evo ga. Evo ga. Ne znam koji je ovo nivo. Ovdje. Moramo da pratimo. Tu. Znači ovdje. Ovdje. Ovo je. Dobro pamćenje imam ja. Šta ovdje treba? Ovo, nemam pojma šta treba da radim. Vjerovatno opet da ga nekako sateram u ugao. Uspio sam! Evo, ovo nemam pojma zašto. Ne znam šta je trebalo da se uradi, ovo sam uspio sve jedno. Šta? Ovo nemam... Šta bi ovo trebalo? Evo ga, ključ jedan. Evo ga, ključ. Ovo bre. Treba da nađem ključ. Evo ga, jedan. Evo ga, ključ. Treba mi još dva ključa, ljudi. Evo ga, jedan. Ovdje je nula. Ovdje, negdje. Evo ga. To. Znači da je jedan, tu je, znači, bliži ključ. Ovdje treba da ispomeram ove. Treba da napravim sliku. U ovome nisam baš dobar. Ajde, pokušat ću, zbog vas, ljudi moji, ovo boga mi je zeznuto, ovo, baš ne volim da radim, baš ne volim da radimo ovako ove, kao slike da pravim. Poslednji nivo, tako da, ne znam, ajde, ovo ću još malo da pokušam, ali ne znam, mislim da neću uspjeti, jer ne znam, ovo mi nikako ne ide. Ovako tu. Pokušat ću ovo koliko toliko. Ovi moji ne ide mi. Baš. Čini se možda da mi uspe. Kraj, aj. Gde sad, kako sad ovo da uguram? Tamo. Ne znam ljudi, ovo ne mogu da pređem, ovo mi je jako teško, ne znam. Ne znam ovo da pređem, to je bilo to za današnju epizodu, kazao sam vam jednu igricu.